Devojke se igraju sa svojim omiljenim lutkama tokom pauze. Ovo je Alisa i ona je veliki fan Hello Kitty. A to je Molly i ona voli Kuromi. A Kuromi voli da pleše. I ona pozdravlja Kitty. Ćao, čao, Kuromi! Devojke, da li se to igrate sa lutkama? Ups. Ja sam veliki fan Kitty i Kuromi. Obožavam ih. Imam nešto za vas. Hajde da napravimo izazov. Gradimo kuće za lutke. Biće zabavno. Da! Predlažem da uzmemo naše ranče kao osnovu. Aha, odlična ideja. Hajde da počnemo. To će biti zabavno. Hajde da počnemo. Da vidimo šta imam ovde. Wow, koliko lovaka. Cool. Hajde, Kuromi, izaberi boju. Crna, odlično. A možeš početi da bojiš svoj ranac. Ispalo nevjerovatno. I Kitty je nacrtala svoju kućicu. Kako lepo. Imam ideju. Za tako slatku kućicu treba će mi ova mekana tkanina. Da, zalepit ću je preko ranca. Ovako. O, da. Tako mekano. Oho, šta je kod tebe? Ja sam stavila tkaninu, ali crnu. Vidim da je Kuromi oduševljena. Stavit ću još i uši. I krilca. Šta je to? Vidi, ja imam ovakve slatke šapice. Divno. Čekaj, gde je moja lutka? Šta radi? Wow! Donela mi je plastelin. Baš ti hvala. Da vidimo. Kako lijepa boja. Odlično. Mogu nešto napraviti od njega. Naprimjer, ovakvu mašnicu. A šta ti radiš? A ja dodajem lepak. Da, a preko ću zalepiti ovakvu tkaninu. I dole isto. Kod mene će sve biti mekano. Ovdje ću staviti policu. A na njoj neka sedi moja Kuromi. Vidim da si srećna. Što? Vidiš šta ja imam? O, da, ovo je prelepo. Sve je tako zlatno. Jel ti se sviđa, Kitty? Vidim da mnogo. Wow, sve tako sjaji. Nevjerovatno. Dobro, imam i ja ideju. Stavit ću lanac, a na njega priveske. Divno. Bravo! Čekaj. Joj, moje lutki se spava, ali nema gde. Nema veze, popravit ću to. Sad ću stvoriti krevet. To nije teško. Aha, isekla sam potrebne delove, a sad ih treba spojiti. Odlično. Sada uzimam plastelin i pravim dušek. Ostalo je staviti pokrivač i jastuke. O, da, prelepo. Spavaj, moja draga, laku noć. A ja ću napraviti fotelju umjesto kreveta, a bit će mnogo udobna. Aha, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je preslatko. Ali to još nije sve. Treba mi mjesto za kućne ljubimce moje lutke. Eto. Pored ću staviti cveće, činiju za hranu i grebalicu. Odlično. Sve je spremno. Dođi, mališanu. Možete svi živjeti ovdje. Sipat ću vam malo hrane. Uživajte. To je preslatko, zar ne? A sad ću uzeti hranu za mene i moju lutku. Obožavam ovi kolači.
Sad ćeš vidjeti. Ovo je sto za šminkanje. Ovo je daska sa lepim nalepnicama. A na plafon ću okačiti disko kuglu. Moja savršena soba je spremna. Kuromi, vidim da si presrećna. Kako slatko pleše. I ja mogu tako. I meni se pleše. Joj, i moja lutka je gladna. Da, izvini, zaboravila sam da te častim. Eto, stavit ću dole frižider za tebe. Unutra će biti puno ukusne hrane. Možeš izabrati šta god poželiš. Tu će stajati suđe. Aha. A tu će biti stolica gdje možeš lepo doručkovati. Wow. Sve je spremno. Šta se to dešava? Ona flertuje sa kurirom. Da, moja lutka se svima sviđa. Ajoj, presmešno. Zanimljivo. Sad je kurir kod moje lutke. I njoj je doneo hranu. To je kola? Da, znam da moja lutka obožava kolu. Stavit ću ti sve na sto. I okačiti Kalinu u ormar. Šta je, sviđa ti se, a? Drago mi je. Izgledaš prelepo u ovoj Kalini. Da, ti si prava lepotica. Još znaš da sviraš gitaru. Svaka čast. Volim tvoju muziku. Stavit ću ovdje zvučnik. Neka svi čuju koliko si talentovana. Vidi! A moja lutka prelepo crta. Nisam ni znala. To je pravo remek delo. Okačit ću ga ovdje. Lepota. A tu će biti još jedna slika. Ti si moja pametnica. Da, a ja sam stvorila za svoju lutku pravu scenu. Možeš nastupati ovdje, draga. Hajde, sve je spremno. Evo ti mikrofon i možeš početi. Imaš tako lep glas. Da, divno, bravo! Bravo, ti si prava zvezda. Ćao. A ja pravim bazen za svoju lutku. Stavit ću krugić. I obavezno tobogan. Hajde, dođi ovamo. Hoćeš da se spustiš? Jupi! A vidim da ti je jako zabavno. Baš lepo. Tu je tvoj ljubimac. Devojke, to je neverovatno. Baš mi se sviđaju vaše kuće. Dobijate 5+. Svaka kuća je bukvalno savršena. Čak vam i zavidim malo. I ja bih voleo da imam takve kuće. Neverovatno. Čija se kuća vama više sviđa? Napišite u komentarima. Svaka nam čast. Da! Ako vam se dopao izazov, stavite like i zapratite naš kanal. I obavezno pišite čija kuća je bolja. Vidimo se uskoro. Ćao!